interesovanje za nauku je krenulo još u mlađim razredima, dakle, išla sam na takmičenje iz matematike, ali opet pronašla sam se tek u osmom razredu u različitim predmetima. Dakle, do osmog razreda nisam znala da li je to društvena nauka ili prirodna nauka i tek posle takmičenja sam shvatila da je to zapravo prirodna nauka, poput biologije. I tako je sve krenulo, dakle, od samih tih prostih takmičenja da odmisliše, srpskog, matematike, došla sam do biologije na kraju. Od svih uspeha koje sam postigla, izdvojila bih definitivno italijanski biologiju, pogotovo republičko takmičenje. Dosta sam se pripremala, uložen je veliki rad i trud i na kraju sam i postigla onaj određeni cilj. Osvojila sam drugo mesto na republičkom takmičenju iz italijanskog i treće na biologiji. Došla sam na biološki fakultet, pored mene prošao i moj drug iz drugog razreda, koji je imao 94 poena na gradskom i nekako videla sam da me deca malo podcenjuju jer sam ja imala 79, a svi oni su imali preko 85 i naviše zapravo. I eto, to mi je nešto što je smetalo pre takmičenja, ali opet me poguralo dalje da nastavim, da iz inata sam jednostavno htela da im pokažem da ću imati više od njih. I eto, jednostavno ušli smo u tu salu, nas 450-oro je bilo i to je bila ogromna konkurencija, jednostavno nisam uopšte imala nisam mogla da sanjam da ću osvojiti tako nešto. Međutim, zapale su mi oblasti koje su najteže, njih sam i najviše radila. Što se tiče samog tog testa, bilo je veoma teško, dakle, bilo je dosta trik pitanja. Negde sam morala da razmišljam baš dugo za neka pitanja koja uopšte nismo ni radili, nije ni bilo u knjizi, već je sve bilo logički samim tim. Morala da se uđe u suštinu predmeta i u dubinu. Što se meni sviđa, zato što nekako, to je valjda i poenta tog takmičenja, da ja zavolim taj predmet i da shvatim šta zapravo oni traže od mene. I eto, zato je to i bilo teško, zato mnogo njih i nije uspelo da odradi onako kako treba da odradi. Republičko takmičenje iz italijanskog je bilo zahtevno. Dakle, prvo je bio pismeni deo koji je trajao sat i 15 minuta, dok je kasnije bio usmeni deo za koji ja još nisam znala da sam i prošla, a morala sam ranije da ga odradim zbog biologije. Tako da, generalno, bilo je teško zato što bilo nas je malo, ali opet su to deca koje zapravo znaju italijanski. Bilo je dosta njih koji su iz Italije, koji su došli pre dve godine i bila je konkurencija jaka, iako nas je bilo malo. I zato mi je nekako i bio cilj da osvojim italijanski, jer na biologiji gde nas je 450-oro, stvarno je teško osvojiti bilo šta od toga. Što se tiče priprema za takmičenja, u ranijim razredima nekako nije mi toliko ni bilo bitno da li ću osvojiti bilo šta. Ovako sam, bilo mi je bitno zbog đaka generacije i Vukove diplome da nešto osvojim. Zato sam se toliko i pripremala u osmom razredu, ali što se tiče ranijih razreda nisu bile neke preterano pripreme. Obična naša knjiga i par nekih zadataka sa interneta, kao sa prošlogodišnjih takmičenja. A sada u osmom razredu baš sam se fokusirala, dobijala sam različite knjige, zbirke sam uzimala, odlazila sam u biblioteku čak da uzmem. Preko interneta, naravno, opet sa prošlogodišnjih testova zadaci. Generalno, to su slična pitanja, samo drugačije postavljena. Pogotovo za italijanski, gde mi je nastavnica davala papire sa prošlogodišnjih testova. I koncept i sam sadržaj tog testa je bio isti, ali različiti primeri. Dobre strane ovih takmičenja jesu, dakle, iskustvo. Meni je to jako promoglo, na primer, za prijemni ispit koji je sad bio u osmom razredu. Dakle, nisam imala toliku tremu jer nekako znam kako je izgleda izaći na ispit. Trema naravno postoji, ali to je ona pozitivna trema. I ne plašim se šta ću uraditi jer znam da ću uraditi ono što znam i ono najbolje što mogu. Takođe, to su neka sećanja koja ostaju. Naprimjer, kada nešto osvojim, nekako ostane mi taj utisak, ne znam kako da objasnim. Jednostavno, divno je kada pored njih 450-oro, njih 15-oro osvoji nešto, jednostavno je sjajan moment i dan, nikad neću zaboraviti kako je izgledalo. Jednostavno nisam mogla da dišem normalno, pukao me adrenalin. Što se tiče muzičke škole, išla sam 3 godine, ali sam morala prestati zbog odbojke. Dakle, prva godina je izgledala samo solfeđo, to je dakle, samo note učimo, pevamo, taktiranje i tako dalje, dok u drugoj godini dobije se instrument. Što se tiče ostale dece, oni su birali, dakle, ko hoće klavir, harmoniku i tako dalje, dok ja sam htjela violinu. Međutim, bio je poseban čas za koji mi nismo ni znali. Došla je dva nastavnika koji predaju tu violinu u toj muzičkoj školi.
Oni su došli i ispitivali kao ko želi da svira violinu i ja sam se javila i od nas desetoro, nas četvoro je zapravo moglo da svira violinu. Birani smo u odnosu na to da li nam je dobar sluh, da li smo sluhisti, da li jednostavno imamo potencijal da sviramo tako težak instrument jer je violina jedan od najtežih instrumenata, dakle zove se kraljica instrumenata s razlogom i nekako, eto, tako smo i dobili instrument. Posle muzičke škole sam otišla na glumu u pozorište Zadov, tamo je bila audicija i prošla sam i išla sam tamo 4 godine. Međutim, počela sam da treniram i odbojku u istom periodu, tako da nisam ni stizala, treniram je već 5 godina i to je nešto u čemu sam se pronašla. I to je neki moj cilj, dakle, da pokušavam što više i onda na kraju se i pronađem u tome. Dakle, išla sam i na gimnastiku, plivanje i jednostavno to nije bilo to. I tek kasnije kad sam upisala se na odbojku, shvatila sam da je odbojka moj sport i da time želim i da se bavim. Nakon završene osnovne škole upisala sam srednju četvrtu gimnaziju, prirodni smjer. Dakle, ta gimnazija mi je najbliža i jednostavno mislim da je najbolja gimnazija najbliža gimnazija, odnosno najbolja škola najbliža škola. I tamo imam i treninge, tako da mi jednostavno odgovara i plus jako je dobra gimnazija, kao što teška je, ali te priče me baš i ne sputavaju da upišem. Tajna mojih uspeha, dakle, nekako mislim da je dovoljan samo trud, nije presudan talenat. Ako se neko trudi, ako neko nešto želi, uspeće, kao što se čini i za posao. Dakle, ukoliko neko ne voli neki posao, teško da će uspjeti jer se neće ni truditi dovoljno. Tako isto i za takmičenja i za ostale stvari. Ako neko nešto ne voli, jednostavno ne treba to da radi. Treba neko da sve pokušava i jednostavno pronaći će se u nečemu barem. Moj savjet budućim generacijama jeste dakle da pokušavaju da se trude i pronaći će se u nečemu, moraju da imaju dosta samopouzdanja, jer ako oni ne veruju sebe, ko će drugi verovati u njih? Jednostavno to sam shvatila posle svih ovih takmičenja. Ako ja ne verujem u sebe, teško da ću uspeti i to preporučujem i njima. Dakle, verujte u sebe, znate šta radite i daćete svakako maksimum ako imate samopouzdanje.